Danas je prava i najveća sloboda to što možemo da se borimo za naše interese, poručio je predsjednički kandidat Aleksandar Vučić. Odgovornost i ozbiljnost su ključne reči. Srbi i srpski narod uvek su se borili za slobodu. Danas je prava i najveća sloboda to što možemo da se borimo za naše interese. I za sve ovo što smo uspeli do danas, zaslužni ste vi, poštovani građani Srbije. Ono što obećavamo, to je da će prosečna plata u Srbiji u narednom periodu biti veća od 1000 evra i prosečna penzija veća od 500 evra. I zato su izbori važni.